sadece sen önünde kokuyor o ya. Bu mevzu iyiydi. Teşhisatın. D'ailleurs, ils mettent une raison dans le grand aussi. Non, mais on va dire que c'est lui. Et vous avez dit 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 que mi polako, mi ćemo dok dođemo u Zagreb završiti vlog. Eto, samo što nismo krenuli. Vidimo se onda. Da, vidimo pozdrav. Se. Eto, dragi naši, gdje putujemo. Moja draga da... Pratim ovaj, ali nešto nije dobro. I tako, što drugo reći, eto. Čovjeka pitati ime. Da. Eto. Eto ja držim momke labe da padne. Tako, ono moja voga. Ja pokušavam pratiti... Pa kažem ti da nas vode svoje. Tako, ljudi. Malo sam nekako umoran. Da, i ja isto pomalo. Ja ne znam što. A onaj dan sam kad je to bilo? Utorak, srijeda? Ne. Pred Glasgow, moja četvrta. Začurio plažu kako dalo. Rekao šta mi, pa jedno je. Aha, sad smo na Hreljinu. Dobro. Uskoj. Ako vidite da je minut svačimo, to je znači malo čorkom. Evo ja sam upravo uspjela pratiti stanice, uspjela zahvatiti se, uspjela se logirati, no nešto mi valjda nije radilo dobro. Tako da, putovanje. Ljubav, zakaj te ti malo ne opustiš? Pa opuštena sam, samo pratim da vidim gdje smo po stanicama, gdje dolazimo. Kužiš, ono pa da budemo kao ovaj turist. U stvari, otprilike znam gdje dolazimo po tome kako mi se uši začepe. Mislim, na Hrelji da opišu uši začepe, tako da ne mogu, ne čujem niš. Zbog tlaka. Tako već je šetnje iz more. I moja zaručnica koja me uvijek vodila. Moram se što s moje strane da se ide pre se. Ako već hoćeš mi to divati. Ne vidite ga. Je malo čudno. Evo ga, ovako.
cez nejaké výhody. Nie to. Zatiaľ vidím. Káš to vidíte? Tak je. Evo, videli ste prsten, bilo nam je jako lijepo, za ruke, tu je balonko, kao što vidite ovo je malo tu ovako, da, do koje ste rekli skoro pola pola da ga nosim, pola da ne, ali ja sam ipak presudila pa sam ga ponijela doma. Doduše znam da će biti malo pitanja i po... Aha, ići ćemo taksijem, vjerojatno će naš vozač pitat šta se to dešava. Nije što reći, što kako smo takvi za jebanice. Reći, što je kupio sam tak ne za jebanice, pa mogu i tebi kupiti, evo i ću kući i tebi. Vidimo se u sljedećim videima. Pozdrav.